Moje ime je Slađana Andjelković i članica sam samudruženja Etnokuća Pavlićević iz Kormana, okolina Aleksinca. U današnjoj emisiji gledat ćete šta je najbolje za srpsko-seosko domaćinstvo, a to je udruživanje i zajednički rad. svi koji žele da unaprede svoju turističku ponudu ili tek započne obavljanje tom delatnošću u ruralnim područjima Srbije mogu da dobiju i podsticaje, a rok za podnošenje zahteva na javnom pozivu je do 1. oktobra. Podnošenje zahteva je u toku, a za ovu meru vlada veliko interesovanje, rečeno je u upravi za agrarna plaćanja. Korisnik može da ostvari pravo na IPARD podsticaju u iznosu od najmanje 5000 evra, a najviše 300.000 evra po zahtevu, bez obzira na ukupnu vrednost investicije. U pitanju je dugo očekivani prvi javni poziv za podnošenje zahteva za odobravanje projekata za IPRD podstice za diverzifikaciju poljoprivrednih gazdinstava i razvoj poslovanja, koji je raspisan u junu. Kada je Aronija tek stigla u Srbiju za kilogramu u svežem stanju, bilo je potrebno izdvojiti i do 2000 dinara. S obzirom na to da je 2020. godina ni malo slična prethodnim, proizvođači ovog voća su i sami morali da se prilagode aktualnoj situaciji. Stoga je veliki broj njih odlučio da Aroniju i proizvode plasira putem Facebooka. Ipak cena je ove godine pala upravo jer se aronija prodaje za 150 dinara po kilogramu, a to nije održivo i prodaja trgovinskim lancima nije održiva ako se aronija prodaje samo kao sveža. Jer onda ulažeš u bar kod koji platiš 25.000 dinara, pa nalepnice, pa ambalaže, da ne računamo radnike. Predsednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije Rodoljub Živadinović kaže da su zamolili državu da ubrza isplatu subvencija pčelarima zbog teške godine koju su imali. Kako je naveo, troškovi pčelarenja su mali kada je godina dobra, ali ogromni kada je loša. Proleće je bilo dobro za razvoj pčela. Malo je omela korona, ali su ipak pčelari uspeli da pripreme pčele za Bagremovu pašu. Kasnije je došlo do talasa lošeg vremena i prinosi su u većem delu Srbije potpuno izostali, objasnio je Živadinović. Samo je Lipova paša dala pristojne prinose. Što se tiče suncokreta koji slovi za najsigurniju pčelinju pašu, prinos kilograma po košnici je jednocifren, a to je nezapamćeno, dodaje on. Veliki problem za stočarstvo na jugu Srbije, što klanica veliko kapaciteta Jugokop iz Bojanovca i dalje ne radi, a za nju nije pronađen ni strateški partner. Ovaj nekadašnji gigant, po rečima stručnjaka, imao je sve moguće uslove da održi proizvodnju i napreduje. Dovoljan stočni fond, modernu tehnologiju i inostrane kupce. Za sve ovo vreme, dok jugokop ne radi, evidentan je nezakonit promet stoke preko administrativne granice sa Kosovom i drastičan pad stočnog fonda. Srećko Jordanović, ranije šef proizvodnje u ovoj firmi, naglašava da je urađen biznis plan za obnovu proizvodnje i da njegova vrednost ne prelazi 800.000 evra. Cena mesa na stočnim pijacama u našoj zemlji ostale su gotovo identične ako se uporedi avgust ove i prošle godine. Ovo se može zaključiti na osnovu izveštaja Sistema tržišnih informacija poljoprivrede Srbije za 2019. i 2020. godinu. Proizvođači ističu da su cene prasadi čak i niže u odnosu na 2019. ali da će prema svim predviđenjima najpre poskupeti upravo svinjsko meso. Prema rečima stručnjaka, trenutno je na tržištu stagnacija cena kao rezultat problema u trgovanju između Evropske unije i Kine. Očekuje se da krene izvoz, pa tako i veći rast cena. U prvoj polovini godine cena je bila izuzetno dobra za proizvođače, ali zbog svih dešavanja na svetskom tržištu, u narednih meseci ili dva predviđa se da će doći do rasta cena svinja za 20 dinara po kilogramu. Kako će se to odraziti na maloprodaju zavisi od marži. Očekivano je da u maloprodaji to poskupljenje bude od 7 do 8 odsto. Prema prvim najavama da ruski lanac u Evropi poznat kao mere planira otvaranje 100 prodavnica u Srbiji, najavljeno je i da će cena proizvoda na njihovim policama biti niže za 20 od 100. Mislim da će njihova politika biti dalje snižavanje cena, naročito kada tek uđu na tržište. Ovde je cena glavni faktor. Osim toga, oni će potrošačima u Srbiji ponuditi paletu svojih proizvoda za koje mi vrlo malo znamo. Nepoznanica su nam, tako da će i na to da igraju, naglašava saradnik Instituta za tržišna istraživanja Saša Đogović. Ovaj je deo Torg Service grupe koja posluje na više od 800 lokacija u 10 zemalja. Njihova poslovna politika je rad direktno sa proizvođačima, stroga kontrola kvaliteta i niska marža. U opštini Ražanj održana je prezentacija projekta Jake žene, koji ova opština sprovodi u saradnji sa lokalnim udruženjima Etno konac i Sunčev zrak, kao i turističkom organizacijom opštine Ražanj. O ciljevima ovog projekta i njegovom značaju razgovarali smo sa Renatom Bajkić, mlađim savetnikom u kancelariji za lokalni ekonomski razvoj u opštinskoj upravi opštine Ražanj. Značaj cilju doprinosu uspostavljanju lokalnih mehanizama e, ekonomskog osnaživanja žena koje dolaze iz siromašnih i razvijenih područja, opština Ražanj u saradnji sa udruženjima Etno Konac, udruženjem Sunčev zrak i turističkom organizacijom opštine Ražanj sprovodi projekat Jake žene. Projektom je predviđeno osnivanje prve ženske poljoprivredno-socijalne zadruge u opštini Ražanj, koja će pomoći u zapošljavanju žene iz ove opštine. Čiji je glavni cilj je povećanje zaposlenosti i zapošljivosti žena koje dolaze iz ruralnih i manje razvijenih područja opštine Ražanj. To su pre svega žene koje su starije od 45 godina, žene sa niskim ili neodgovarajućim stepenom obrazovanja, romkinje, samohrane majke, žene sa invaliditetom. Ženska zadruga izlazi u susret potrebama za plasmanom poljoprivrednih i drugih proizvoda, a žene će za angažman u zadruzi biti obučavane na radionicama koje će biti organizovane u tu svrhu što znači putem novog sajta zadruge, kao i e, na nacionalnim i lokalnim sajmovima. Konkretno, kroz projekat je planiran niz teorijskih i praktičnih radionica. Teorijske radionice su tu kako bi obezbedile ženama neko polazno znanje o temama koje su obuhvaćene projektom, a to je samo socijalno preduzetništvo i zadruga. E, te radionice su usmerene pre svega na upravljanja zadrugom, koje su neophodne osnivačicama zadruge, koje su takođe iz reda korisnica projekta. Zatim tu su obuke vezane za standardizaciju i bezbednost hrane i samo brendiranje proizvoda. Nakon teorijskih biće organizovane i praktične radionice, kaže Bajkićeva i dodaje da će na njima dvadesetak korisnica praktičnim primerima razvijati svoje proizvode. U toj fazi je planirano da one razviju maksimalno četiri finalna, finalna proizvoda koje će proizvesti u kontrolisanim uslovima i samim tim se upoznati sa procesom proizvodnje koja će im kasnije biti potrebna i za nabavku same opreme za proizvodnju. Nakon toga, uz, takođe kroz projekat, bit će osposobljene da izađu i na nacionalno tržište kroz tri sajma i ovaj, gde će ponuditi svoje proizvode i gde će se upoznati sa, širim, sa širom javnošću. U okviru projekta Jake žene uspostavlja se saradnja sa zadrugama i institucijama koje mogu i žele da pomognu. Osnivanje zadrugi u Ražnju podržala je pored Mlekarske škole iz Pirota i zadruga Darovi Lužnice iz Babošnice. Direktorka zadruge Karolina Stamenković kaže da će rado preneti sva iskustva u radu zadruge stečena u prethodnim godinama. Pa samim tim da je ražanj ekološki čista i nezagađena opština. Videli smo i saradnju u otkupu sirovina iz ražnja, a naravno i da pomognemo osnivanju ove ženske zadruge i sve što treba da, da se uradi da mogu ove žene odavde, koje su, vidim, jako preduzimljive, da krenu putem kojim i mi idemo. Pa predivno predivno čujem da treba da se rade neki proizvodi od dunje, kolači koji će biti koji su prepoznatljivi već na tržištu i koliko koliko sam upoznata da će da naprave još dva neka proizvoda koje će da plasiraju na tržištu, mislim da su tradicionalni proizvodi koji su vezani za opštinu Ražanj. U selu Tulare na domak Prokuplja Vukajlovići na svom gazdinstvu uzgajaju aroniju. Gazdinstvo Dragoljuba je osnovano je 2013. godine, a godinu dana kasnije podignut je zasad aronije na površini od 60 ari. Imamo 1100 sadnica aronije melanokarp koja je ovaj pokrivena sistemom za navodnjavanje. Zasad Aron, je organski zasad i tretiramo ga po svim kriterijumima i po svim principima uh, organske organske uh, organskog uzgoja, što znači da ne koristimo nikakve hemijske tretmane, da ne koristimo ovaj nikakve prihrane koje su na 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 bazi hemijskih nekih preparata koji su dobijeni veštačkim putem, već koristimo isključivo prirodne sredstva prihrane i koristimo ovaj, ajde da kažemo, neke tradicionalne načine čuvanja i zaštite bilja. Koncept rada poljoprivrednog gazdinstva Vukajlović bazira se na partnerstvu sa privatnim licima i firmama, kaže Vladan Vukajlović. Zatvoren. Od samog početka nismo računali na otkup, jer i to vreme kada smo sadili plantažu, toga praktično nije ni bilo, već je bilo potrebno osmisliti način kako doći do krajnjeg kupca. E, to radimo preradom aronije, e, cedimo e, sokove koji su e, hladno ceđeni, nemaju dodatke, nikakvih aditiva nema do tak, taka vode, šećera, znači to je pri, prirodan sok koji je pasterizovan i kao takav upakovan u boci od 0,75 i 0,25 litara i uz to kao još jedan proizvod imamo čaj od aronije koji se praktično pravi od mlevenog sušenog ploda. Kako bi od plodova stigli do plasmana, neophodno je partnerstvo. Tu su pre svega ljudi sa sela koji radi na obradi zemlje, odbrani od štetočina, kosidbi i berbi, ističe Vukajlović. Preradu, znači cedj, hladno ceđenje, radimo partnerski sa ovaj, poljoprivrednim gazdinstvom Maronija Milošević u Aleksincu, koji se takođe bave proizvodnjom, u Moravcu kod, kod Aleksinca, koji se takođe bave proizvodnjom Aronije i proizvoda od Aronije. Distribucija i prodaja dalje radi se, ovaj, na primjer, preko mreže bašta marketa u Beogradu, preko mnogih radnje zdrave hrane, koristimo društvene mreže, dobar deo distribucije radi se preko Facebooka, preko Instagrama i na taj način stvaramo neku dodatnu vrednost koja u krajnjem skoru ceo ovaj projekat čini smislenim. Tek 10% sveže aronije sa ovog gazdinstva plasira se kupcima, dok ostatak ide u preradu. 30% proda se preko društvenih mreža, a značajan broj preko radnje zdrave hrane i veleprodavcima. Berba je na početku, a Vukajlovići su zadovoljni ovogodišnjim rodom. Što se tiče, što se tiče ovaj nekog roda ove godine, kažem, pro, ono, Berba je tek počela, mi smo negde trećinu ne, našeg zasada od 60 ari obrali, tu smo već na neku preko, preko tonu. Polovina od toga se već nalazi u Aleksincu na pripremi ovaj, sokova. Očekujemo još otprilike neke dve tone, tako da u, u totalu verujem da će to biti neke 3 tone sa 60 ari ovaj 60 ari porcelana